Zašto? Zato što ti ja to kažem. Ajde. Izvolite. Mama opet nije stigla do večera. Dano, piši na to da sačeka večeru, pa te onda bombarduje. To oni znaju da ne sme uveče previše da se jede. Nemoj ništa da mi pričaš. Nemaju oni pojma. Jebem ti ovaj nato. Dobro večer. Ej, znam, kako si? Gde si? Šta si? Ja da sam da idem. Je se vratio tvoj šiptar? Ima šta tu, nema šta. Ostavio te ko kesu đubreta. Jeli, a kad će venčanje? Je. Alo, Arbanasi! Hoćete našu zemlju, jeli? Ona mora da naučite naše kolo. Eci, peci, pec. Ti si mali zec. Aja, baja sa utokom do jaja. Eci, peci, pec. Istupi. Istupi! Ajde, neka molba. Poslednja želja. Recitacija. Nemojte, molim vas. Imam 3 male dece. 3 male, mini, male, mikro, male. Pazi ovako. Hej, Sloveni. Druge strane. Ajde. Hej, Sloveni, još te živi duh naši. Druga strofa. Dok za narod pitke bi. Druga strofa! Se sada i nad nama urom sve rasnese. Ne napuca, Dug se lama, zemlja nek se trese. Mi stojimo postojano kao klisurine. Proklet bio izdajica svoje domovine. Proklet bio izdajica svoje domovine.
C'est la vie. Ti si ranjen. Pet minuta prednosti. Hajde! Albanska strana. Srpska strana. Albanska strana. Srpska strana. Albanska strana. Ne znam da plivam. Ne znam da plivam. Majku jebem. Majku jebem. Niste ni svesni pre koliko ste se usrećili sa mnom, bre. Ja sam duša od čoveka. Tako reći medeno srce. Evo ga. Samo znaj, sledeći put kad se vidimo, to je kraj. Da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Amin. Polazim! Znam tačno gde si, Danilo. Opet si pao! Opet si pao! Opet si pao! Ne znam više šta ću sa Danilom. Mislim, treba da vidiš. Sva deca pevaju, on samo stoji, ćuti i gleda. Ništa ne kaže. Šta me gledaš? Obećao si da ćeš uvijek da budeš pored mene. Znaš kako te mrzim, iz dna duše, eto tako. Kad te hoće. Znam tačno šta se misliš i nema šanse. Nemoj da me gledaš, rekla sam ne. Ti si moja čokolada. Ja si tvoja čokolada. I da nisam tako mlada. Ti mi me ljubio. Ti si moja čokolada. Ja sam moja čokolada. Ja bi te ljubio.
Jel uvek mora da bude neki cirkus? Ajde, uvati me. Što ti? Dolazi Jovana. Ajde, mama, ajde. Dolazi Jovana. Skidaj gaće, sad ću vas pod upitu. Ajde. Dosta. Ajmo, dosta. Kada ostavi to. Mama? Kaži. A koga je ranio? Ne znam. A zašto je došao baš kod nas kući? Ne znam, sine. Što ne zoveš doktora? Ramiz Ferizi. On je šiptar. Nemojte da ljutite mamu. Ako mi dirneš decu, upiću te. Šta smo rekli? Skidaj lokteve sa stola. Zatekli na povratku svojim kućama iz obližnjih koriških šuma, gdje su 3 sedmice pre toga Prvi. Tragičan bilas je 87 poginulih i 7... Dakle ti pravo da nekom šiptaru daš tatinu pidžamu? Domaći i strani novinski... Nisam mu je dala, nego pozajmila. Je to samo zato što je tata mrtav? Tata nije mrtav. Tata je na nebu. Međutim, da na prostoru od 10 km u okrug od mesta koje je bilo meta NATO raketiranja, nije bilo vojnih snaga ni za srpske i sa albanske
Hoće li nas Šiptara ubiti? Ne znam ni da li će da preživi noć. A ako preživi? Ništa ti ne brini. Mama će da vas čuva. Ajde sad na spavanje. Da je pilot kinuo, bomba bi pala ovamo ili ovamo i mi bi svi bili mrtvi. Pa koja budala je našla ovdje da parkira tank? Mogli su sve da nas pobiju. Predlažem da od sada svi zajedno rođendan ne slavimo na današnjicu. Na, ljudi, ne može. Vlado, nema. Jesi nikad bio mrtvac? Ni ja. A gde ga vode? Avionom. Danilo! Pusti ih, nek se igraju. Ne volim da mi se igrate. A ne igraju se rad. Ne igraju se rata. Nisu samo prave da se igraju rata. Vidite, Danica, radi se o vašem sinu. Kažete? On je dobar dečak, ali vi znate da sam ga uzela samo zato što ste me vi zamolili. Pa ako već neće da peva, neka bar glumi da peva. Neka otvara usta na a, o, i. Razumijete? Danilo! Ovdje je još jedan. Danilo! Kako šiljaš, ti imaš šilju? Vidi, ovo se malo vidi. Pa dobro, svejedno, vi si isti. Šta li je to? Iz vojne komande u Beogradu javljaju da su NATO avioni ponovo gađali civilne ciljeve i da ima žrtava bombardovanja i na albanskoj i na srpskoj strani, kao i da je opet verovatno upotrebljavana nedozvoljena municija. U središtu NATO-a je saopšteno da vazdušni udari alijanse treba da uklone Miloševićevu ratnu mašineriju i da će trajati sve dotle dok ne bude okončana izbjeglička humanitarna katastrofa albanskog stanovništva na Kosovu. U tom kontekstu zvanični Beograd je ponovo optužen za etničko čišćenje. Zašto se upaljam cigaru? Gdje ti je velika riba?
Ona je sad već u Crnom moru. Mora bih da krenem. Aha. Hvala. Ali ne za cigarete. O, ja! Ne pušim ima 2 nedelje. Ali je dodao da se nada odazivu i da je spreman da se sastane sa Miloševićem. Istovremeno čelnici NATO-a i dalje negiraju da su u poslednje 2 sedmice upotrebljavali taktične bombe i municiju sa očevanjem. Ali to je nemoguće. Pare trebalo da stignu još od kada. Beograd trenutno ne šalje nikakve penzije, žao mi je. Od čega ja da živim? Ja imam decu. I imam pravo na te pare, razumete? Žao mi je. I mi žalimo. Mama, frižider je prazan. Znam, Vlado, kupit ću danas. Dobro jutro. Ja moram u prodavnicu. Pare sam uzela iz vašeg novčanika. Idemo. Znaš ono Branka koji je bio po 2 dana ovdje na strani? Ona je debeli tipa. Bangar, gdje je taj? Da, opasan. Koči! Kuda, momci? Preko. Ne može. Zašto? Zato što je opasno. Upucat će vas. Ajde, briši i da vas ne vidim. Ćao, Vlado. Ćao, debeli. Šta ima? Ništa. Nemate dugo u školi. Ne da imam preko. Kaže da je opasno i da će nas upucati. Ti imaš bicikl? Imam. Pa jel hoćeš sa nama? Nisam sigurna. Smo rekli, nema nos na staklo, a? Jesi skupio pare? Evo još malo. Još malo. Dok se ti premišljaš, neko drugi će da ga kupi, pa ti posle bleju staklo. Još malo, sakupit ću. Prijetno. Moja majka ima takvu spavačicu koju isto tako za necinjenima. Hvala što me niste izdali. Mogu ja u kuhinju
ako vas bole leđa. Ne, samo vi leste. Meni je tata obećao novi bicikl, pa je umro. Sjećam se, otac se jednom vratio sa puta. Znao je da bude odsutan po mjesec dana. Tad mi je doneo džepni sat i bombone. Taj sat je jedina stvar koja mi je ostala od oca. A zašto ne sede na pod, pa jer muve ne mogu ništa? Krave ne znaju da sede. Zašto? Jer su glupe. Ako buku pantalone... Kiki, Bobo, dođite i vidite ko je došao. Vidi tata! Tata! Ko vas je rodio, ha? Tata nas je rodio. Nije mama. Nego tata. Bravo. Ani se priča, ženo Božja. Koji je sklanjen sa tog tenka, ko zna čime su ga sve gađali. Neću više da te vidim sa njom, je ti jasno? Nema ona više ovdje šta da traži. Pusti, Ratko. Neću da se igraš rata, je li jasno? No odgovori već jednom! Gde si ti tako dugo? Alo bre, s tobom pričam. Vlado, silazi dole! Danilo! Ajde dođi, mami. Šta vam je, bre? Što ti, Vlado, ideš sam? Ovo su opasna vremena. Kako hoćeš? Što vozite ovdje? Ovdje su putevi katastrofa. A gdje ovdje da vozim? Ne ovdje nego. Odeš tamo gdje ovi voze tur. Da mi izbrojimo ovo, a? Kao, malo. Kako si mislite? Ali mogu da vam ostavim dužno? Do kad? Do sutra. Do sutra može. Hoćeš sok? Moram da zaradim pare. Jugoslovenski vojni eksperti tvrde da NATO u bombardovanju upotrebljava municiju sa osiromašenim uranijumom, za koji se pretpostavlja da izaziva maligne bolesti kao posljedica intenzivne kontaminacije terena. Pri upotrebi municije sa osiromašenim uranijumom dolazi do oslobađanja velikih količina različitih opasnih supstanci koje su veoma štetne po ljude. Koje vetar raznosi neopremenost veća od 100 km.
Zašto ste došli baš kod nas u kuću? Nemam ovdje podrugu kod komšinica. Njeni šiptari noće su ubili Marinu Grođaka. Nano, dođi sedi s nama. Dođi. Danu sreću. Jel tvoj tata kolje ljude? Eto ti tvoj podrug. Milena, krećeš! Šta je? Ovde sam! Ovde! Nije to nešto daleko. Tu negdje smo mi. Vidiš? On sme. Vidiš što je ranjen. Dobro jutro, Sina. Dobro jutro. A ovdje je Italija, a ovdje je Francuska i glavni grad Pariz. Tu je Tour de France. Voze oni kroz Njemačku, Englesku, ovdje. Pa tu je more. Pa ima tunel ispod mora. Ma da. Znam da me gledate. Znači da je istina da žene imaju oči na leđima. Istina. Kada je umro vaš muž? Pre godinu dana. Čega? Od rata. Danilo tad neće da govori. Sad ovaj iz hora kaže da mora bar da otvara usta kad već ne peva. Inače će da ga izbaci.
Koja pesma? Najlepša je zemlja moja. Najlepša je zemlja moja, u srcu je svome nosim. Da su vrata moje komšinice bila otvorena, vi biste sad spavali u njenom krevetu. Je li lepa? A i pričala da se takmičila za Miss Prištine. Doduše pre nekih 30 godina. Gde si ti? Alo, bre, s tobom pričam. Zdravo. Zdravo. Čujem da ste tvoj tata i ti voleli bicikla. Vlada, otvori vrata. Zašto? Gde si ti, mali? Šta ima? Jel imate vi cigare? Ja? Ja ne pušim. Jel ideš ti u školu? Ne. A da se puši može, a u školu da se ide ne može. Ti znaš da smo mi učiteljice? A? Ona biologija, ja francuski. Da nađe francuski. Oui. Hvala. Ovako izgleda kada svi rade ono što ti radiš. Znači ništa. Ne razumem te. Hoćeš da pevaš u horu, a ne pevaš. Za danas smo gotovi. Nema ona pojma, meni je super to što ne pevaš. Čim vi muškarci otvorite usta, vidi se koliko ste glupi. Hajde, nisi ti kriv. Šta je bilo? Jesi tužan? I šta ćemo sad? Najlepša je zemlja moja, u srcu je svome nosim zemlja slave i heroja, za kojom se ja ponosim. U srcu je svome nosim zemlja slave i heroja, za kojom se ja ponosim. Najlepša je zemlja moja.
Špionđija? Ne vredi ovo, sinko, ništa. Aman bre, deco, nisam ja automat za žvake. Pa mogu li bar da dobijem drugi? Koji? Pa ovaj. A za koji novac? Pa ovaj i onaj što sam vam dao juče. Ne sjećam se ja. Kako sam se usrao. A ja se stvarno ne sjećam. Kako se ne sjećate, dao sam vam novac juče. Meni nisi, možda si dao nekom drugom. Šta se foliš, dao sam novac juče. Nemoj da mi se dereš ovdje, nije ti ovo škola. Ajde kući. Ko te debeli, vrati mi moj novac! Marš kući bre, brš! Vrati novac tvoj. Govno, jedno. Aj, si vidio ove bre? Da, su dobre. S kojim si bio? Si bio, a? Hoće je. Da ti pričam, je vidio. Vlado, vidi, poklon od učenika. Vas samo tako puštaju na drugu stranu. A pa nas obje strane vole. Pa da, nastava tamo, nastava vamo. Moj tata i ja smo tamo nekad trenirali za Tour de France. O, pa bila ja na Tour de France, jo, kako su mene vozali tamo. Dobro su mene i platili, ti kažem. Vlado! To je za tebe. Za mene? Ajde, žurimo na dopis. Aj, Gaša. Ćao. I šta kažeš, samo se tako pojavila ispred tebe, jel? Pa da, samo se tako pojavila. A gde se tačno pojavila? Na livadi kod mosta. Moja majka ima sliku na zidu. Žena je ista ti. Znaš ona sa bombonjere? Gledao sam je svako večer pred spavanje. Ona mi je tako reći bila prva devojka. Obuci nešto. Nije mi hladno. Gde tačno živiš? Znaš gdje je opština? Oj. Ko bolnica? Odatle, 3. ulica levo. Opet sam sina tamo rodila. Nisam bila na onoj strani, ne pamtim. Jesi oženjen? Nisam. Imaš nekog? Nemam. I ne znam da plivam. Stvarno?
ružo moja. Otvori, Danilo! Što je sad? Ajmo napolje. Danilo! Dođi, mami. Ajde. O srećo, mami. Joj, Vlado, zadavit ću te. Mislim da sam vidim iz Prištine. I ona mene. Sukobi srpskih snaga i pripadnika UČK se nastavljaju nesmanjenom žestinom. Albanci u sve veću podršku Zapada napadaju srpske snage na mnogim linijama, ali su najžešći okršaji zabeleženi na obalama reke Ibar. Gde si ti do sad? Čekam te već duže vremena. Izvini, htio sam da kupim bicikl. Ovako lepu reku nećemo više nigde naći. Mnogo će nam nedostajati. Evo ti bicikl. Star je, ali ima nove gume. Moći će joj poslužiti. Lepša je zemlja
Znaš da je opasno što sam ovdje. Za tebe, za decu. A situacija će biti sve gora. Ako ostanemo, ubit će nas. Ja počela da pečem kolač, pa mi zapalilo brate. Znaš da moj muž, za razliku od tebe, nikad nije bio. Nije bio kukavica. Kako hoćeš. Moj tata kaže da si ti šiptarsko kopilo. Ne znam šta to znači. Nija. Deco, ajde idemo. Ajmo. Gde ste? Zdravo. Mama, vidi. Šta da vidim? Ha? Pa gde si ti to opekla? Nisam. Kako nisi? Ajde. Ajde idemo u kuću da stavimo led na to. Te boli? Sigurno. Dobijaju na intenzitetu. Prištinski medija centar je saopštio da su u jučerašnjim i sinoćnim sukobima oko 25 km od Prištine na putu ka Peći poginula 2 pripadnika srpskih snaga, a još 2 teže ranjena. Te informacije je ipak teško proveriti jer je grupa novinara koja se uputila na mesto događaja vraćena od strane naoružane grupe ljudi u maskirnim uniformama sa oznakama UČK. Iz pravca mesta okršaja na putu ka Peći i danas se čuje učestala rafalna paljba iz pešadijskog naoružanja i iz artiljerijskih oruđa. Vidi se i veliki kolud dima i opravdano se strahuje da bi broj žrtava u pomenutom sukobu mogao... Nije se usudio da dođe kući. Nezvanično se saznaje da je iz okolnih sela uz beg krenulo više stotina učlaničenih civila. Nakon što su ruski zaslanik u kosovskoj krizi Viktor Černomidin i zvaničnici u Beogradu razmotrili mogućnost međunarodnog prisustva na Kosovu i Metohiji, srpski diplomata je naveo da mu se čini da će biti determinirani plan Zapada za smirivanje krize. Ovaj rat da nam jedan. Kako nešto mogu da izmisle samo muškarci. Znajte da bi palo napamet da rizikuje život tog deteta zbog nekog janje ili buda. Vlado. Dobar dan. Dobro večer. Kako je u školi? Super. Nego... Jel ti to, Vlado, imaš novog tatu? Kaže tetka Jeleni, koji je tata bolji? Šiptar nije moj tata. Da spustiš se. Ne, Nano? Nano? Nana! Ti vidim. Milo moja. Milo, ti ne možeš sa nama.
Mama vidi. Šta je to, sine? Mama, boli me glava. Ne brini, sine. Biće to dobro. Sad ćemo da idemo kući. Gde ste ćevapi? Ajmo, Ratko, vrućina je. Ratko, gde ćeš? Kikiju, nije dobro, Ratko! Kad ti je rođendan? 31. oktobra. Ako se pogubimo, nađemo se 31. oktobra na Eiffelovom tornju. Ja imam problem sa visinom. Ma čekaj, bre. Ne umeš da plivaš. Bojiš se visine. Pa da te nađu. Danice! Danice! Čekaj tu. Zdravo. Zdravo, Ratko. Komšije kažu da kriješ šiptanje. Onda komšije znaju više nego ja. Komšije znaju više nego ja. Pa znaš šta biva kad Čiki ne kažeš istinu? Šiptari! Pusti me! Ovo je moja kuća! Ovo je moja kuća! Mogu da namirišem dve stvari. Sneg i šiptare. Lepotice.
Izađi, veštica stara! Izađi da te malo vidim! Gde si, špijunko? Jelena! Ja gledam i kažem sebi, ja znam ovo jagno. A dečak? Dečak ili devojčica je bemli ga, neko dete jeste bilo na mostu. Ali nisam ti ja to ispratila. Jesi? Kako si? Isti si tvoj otac. Samo što nemam toliki nos. Ti si pijena. Gde ti je brat? Danilo! Zvaničnici NATO-a i dalje negiraju da avioni alijanse u intervenciji ispaljaju projektile sa siromašenim uranijumom, postoji indicije da se to ipak čini. Jedan nemački vojnik iz sastava međunarodnih snaga otvoreno je naime izjavio da im je iz njihove komande strogo naređeno da se ne približavaju tenkovima i vozilima koji su prethodno pogođeni projektilima NATO-a zbog moguće radioaktivnosti te municije. Vojska Srbije istovremeno tvrdi da je NATO u dosadašnjim udarima izbacio više hiljada projektila sa nedozvoljenom municijom, što će za posledicu imati porast obolevanja od raznih vrsta tumora, kao što je to bila masovna pojava posle ratova u Bosni i Hercegovini, na Bliskom istoku i drugde. Che pas facci che sputu. Mendoj se taš kardu. Koha jo. Taš vienak mar. Partiđi. Govla. Jeg kom jo stort til Kent. Tu ne serve. Do ti accima to nonna.
To je kad uđeš u grad, od opštine 3. ulica levo. On se zove Ramiz Ferizi. Sve sam napisao. Ne brinite, igre. Idite na miran mjesto. Odakle ti ovdje? Jesi li ti bolestan? Danilo?
mlada mama, da odemo da živimo negdje daleko. Ostani tu. Sad možemo da idemo preko mosta kod tvoje mame. Dalje moraš sam. Ako te pitaju, reci čiji si, znam da možeš. Ja? Vidimo se uskoro. Pozdravi brata i poljubi mamu. Hoćeš? Stor Srb. Apå, her så styrt ikke. Kada sam čuo Danilov glas. Mama! Znaš čovaka mrak? Gdje si pio budalo jedna? Od Ramiza.
Ljubavi moja. Odo ti. Gde nam je Vlado? Ne znam. Vlado! Gde idete? Idemo u Pariz. Gde? U Pariz. Pa nisi valjda i ti prodala kuću? Dano, molim te. Zar ih ne mrziš? Kad imaš dvoje dece, nemaš vremena za mržnju. Danilo! Pusti ih, nek se igraju. Ne volim da mi se igravate. A ne igraju se rata. Ne igraju se rata. Nisu samo prave da se igraju rata. Izvinite, Danica, radi se o vašem sinu. Kažete? On je dobar dečak, ali vi znate da sam ga uzela samo zato što ste me vi zamolili. Pa ako već neće da peva, neka bar glumi da peva. Neka otvara usta na a, o, i. Razumijete? Danilo! Ovdje je još jedan. Danilo! Viš kako je šiljast, imaš šilju, vidi ovo se malo vidi. Pa dobra, svejedno vi si ističu, šta li je to? Neki metak. Iz vojne komande u Beogradu javljaju da su NATO avioni ponovo gađali civilne ciljeve i da ima žrtava bombardovanja i na albanskoj i na srpskoj strani, kao i da je opet verovatno upotrebljavana nedozvoljena municija. U središtu NATO-a je saopšteno da vazdušni udari alijanse treba da uklone Miloševićevu ratnu mašineriju i da će trajati sve dotle dok ne bude okončena izbjeglišta. Malo prije prošla jedna uvolika. Interna katastrofa albanskog stanovništva na Kosovu. U tom kontekstu zvanični Beograd je ponovo optužen za etničko čišćenje. Opet si zašto se upaljenom cigarom. Gdje ti je velika riba?
Ona je sad već u Crnom moru. Mora bih da krenem. Aha. Hvala. Ali ne za cigarete. O, ja! Ne pušim, ima 2 nedelje. Istovremeno čelnici NATO-a i dalje negiraju da su u poslednje 2 sedmice upotrebljavali kasetne bombe i municiju sa oružjem. Ali to je nemoguće. Pare je trebalo da stigne još od kada. Beograd trenutno ne šalje nikakve penzije, žao mi je. Od čega ja da živim? Ja imam decu. I imam pravo na te pare, razumete? Žao mi je. I mi želimo. Mama, frižider je prazan. Znam, Vlado, kupit ću danas. Dobro jutro. Ja moram u prodavnicu. Pare sam uzela iz vašeg novčanika. Idemo. Znaš onog Branka koji je bio pre 2 dana ovdje na strani? Onaj debeli tipa. Bangar, gdje je taj? Da, opasan. Koči! Kuda, momci? Preko. Ne može. Zašto? Zato što je opasno. Upucat će vas. Ajde nazad. Briši i da vas ne vidim. Ćao, Vlado. Ćao, debeli. Šta ima? Ništa. Nemate dugo u školi. Ne da imam preko. Kaže da je opasno i da će nas upucati. Ti imaš bicikl? Imam. Pa jel hoćeš sa nama? Nisam sigurna. Smo rekli, nema nos na staklo, a? Jesi skupio pare? Evo još malo. Još malo. Dok se ti premišljaš, neko drugi će da ga kupi, pa ti posle bleju staklo. Još malo, sakupit ću. Prijetno. Moja majka ima takvu spavačicu koju isto tako za lepstirima. Niste ni svesni bre koliko ste se usrećili sa mnom bre, ja sam duša od čoveka. Tako reći medeno srce. Evo ga.
Samo znaj, sljedeći put kad se vidimo, to je kraj. Da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Amin. Polazim. Znam tačno gdje si, Danilo. Opet si pao! Opet si pao! Opet si pao! Ne znam više šta ću sa Danilom. Mislim, treba da vidiš. Sva deca pevaju, on samo stoji, ćuti i gleda. Ništa ne priča. Šta me gledaš? Obećao si da ćeš uvijek da budeš pored mene. Znaš kako te mrzim, iz dna duše, eto tako. Kad te hoće. Znam tačno šta se misliš i nema šanse. Nemoj da me gledaš, rekla sam ne. Ti si moja čokolada. Ja sam tvoja čokolada. I da nisam tako mlada, ti bi me ljubio. Ti si moja čokolada. Ja sam tvoja čokolada. Čokolada. Ja bi te ljubio. Jel uvek mora da bude neki cirkus? Ajde, ajde, uvati me! Što? Što ti? Dolazi Jovana! Ajde, mama, ajde! Dolazi Jovana! Skidaj gaće, sad ću vas podupitu, ajde!
Dosta. Ajmo, dosta. Figade, ostavi to. Mama, Kaži. a koga je ranio? Ne znam. A zašto je došao baš kod nas kući? Ne znam, sine. Što ne zoveš doktora? Ramiz Ferizi. On je šiptar. Hvala što me niste izdali. Mogu ja u kuhinju ako vas bole leđa? Ne, samo vi lezite. Meni je tata obećao novi bicikl, pa je umro. Sjećam se, otac se jednom vratio sa puta. Znao je da bude odsutan po mjesec dana. Tad mi je doneo džepni sat i bombone. Taj sat je jedina stvar koja mi je ostala od oca. A zašto ne sede na pod, pa jer muve ne mogu ništa? Krave ne znaju da sede. Zašto? Jer su glupe. Ako buku pantalone... Kiki, Bobo, dođite i vidite ko je došao. Vidi tata! Tata! Ko si rodio, ha? Tata nas je rodio. Nije mama. Nego tata. Bravo. Ani se priča, žena Božja. Koji skanje sa tog tenka, ko zna čime su ga sve gađali. Neću više da te vidim sa njom, jel ti jasno? Nema ona više ovdje šta da trebaš. Pusti, Rata. Neću da se igraš rata, je li jasno? Odgovori već jednom! Gde si ti tako dugo? Alo bre, s tobom pričam. Vlado, silazi dole! Danilo! Ajde dođi, mami. Šta vam je, bre? Što ti, Vlado, ideš sam? Ovo su opasna vremena. Kako hoćeš. Što vozite ovde? Ovde su putevi katastrofa. A gdje ovdje da vozim? Ne ovde nego. Odeš tamo gde ovi voze tur. Da mi izbrojimo ovo, a?
Kao, malo. Kako si mislite? Ali mogu da vam ostanem duže? Do kad? Do sutra. Do sutra može. Hoćeš sok? Moram da zaradim pare. Jugoslovenski vojni eksperti tvrde da NATO u bombardovanju upotrebljava municiju sa osiromašenim uranijumom, za koji se pretpostavlja da izaziva maligne bolesti kao posljedica intenzivne kontaminacije terena. Pri upotrebi municije sa osiromašenim uranijumom dolazi do oslobađanja velikih količina različitih opasnih supstanci koje su veoma štetne po ljude. Koje vetar raznosi na udaljenost preko 100 km. Mama, Danilo je udario kokošak. Zašto ste došli baš kod nas u kuću? Nemam ovdje vodu kod komšinica. Njeni šiptari noće su ubili Marijinog rođaka. Nano, dođi sedi s nama. Dođi. Nano, srećo. Jel tvoj tata kolje ljude? Niko mi prepiše nikni. Eto ti tvoj podrug. Milena, gde ćeš? Sačekaj, brate. Zašto? Zato što ti ja to kažem. Ajde. Izvolite. Mama opet nije stigla do večera. Dano, piši na to da sačeka večeru, pa te onda bombarduje. To oni znaju da ne sme uveče previše da se jede. Nemoj ništa da mi pričaš. Nemaju oni pojma. Jebem ti ovaj NATO. Dobro večer. Nano, kako si? Gde si? Šta si? Nada sam da ide. Je se vratio tvoj šiptar? Imaš tatu, nemaš šta? Ostavio te ko kesu đubreta. Jeli, a kad će venčanje? Je.
Halo, Arbanasi! Hoćete našu zemlju, jeli? Ona mora da naučite naše kolo. Eci, peci, peci. Ti si mali zec. Aja, baja, sa utokom do jaja. Eci, peci, peci. Istupi. Istupi! Ajde, neka molba, poslednja želja, recitacija. Nemojte, molim vas. Imam 3 male dece. 3 male, mini, mali, mikro, male. Pazi ovako, hej Sloveni, druge strane. Ajde. Hej Sloveni, još te živi duh naši. Druga strofa. Dok za narod bitke bi. Druga strofa! Se sada i nad nama burom sve rasnese, ne napuca, dub se lama, zemlja nek se trese. Mi stojimo postojano kao klisurine. Proklet bio izdajica svoje domovine. Proklet bio izdajica svoje domovine. Ah, c'est la vie. Ti si ranjen. Pet minuta prednosti. Hajde! Albanska strana, srpska strana, albanska strana, srpska strana, albanska strana. Ne znam da plivam. Ne znam da plivam. Majku jebem. Majku jebem. Nemojte da ljutite mamu. Ako mi dirneš decu, ubiću te. Šta smo rekli? Skidaj laktovu sa stola. Zatekli na povratku svojim kućama iz obližnjih koriških šuma, gdje su 3 sedmice pre toga Prvi.
Tragičan bilac je 87 poginulih i 7... Dakle ti pravo da nekom šiptaru daš tatinu pidžamu? Domaći i strani novinski... Nisam mu je dala, nego pozajmila. Je li to samo zato što je tata mrtav? A iz sedišta NATO-a još nema objašnjenja. Tata nije mrtav. Tata je na nebu. Poznato je, međutim, da na prostoru od 10 km u okrug od mesta koje je bilo meta NATO raketiranja nije bilo vojnih snaga ni za srpske i sa albanske strane. Mama, hoće li nas šiptara ubiti? Ne znam ni da li će da preživi noć. A ako preživi? Ništa ti ne brini. Mama će da vas čuva. Ajde sad na spavanje. Da je pilot kinuo, bomba bi pala ovamo ili ovamo i mi bi svi bili mrtvi. Pa koja budala je našla ovde da parkira tank? Mogli su sve da nas pobiju. Predlažem da od sada svi zajedno rođendane slavimo na današnjicu. Ljudi, ne može. Vlado, nema. Jesi li ikad bio mrtvac? Nije. A gde ga vode? Avionu.